Ćao ljudi, evo danas ću da vam prikažem nešto što je ovdje u Engleskoj tradicionalno. Servira se uglavnom uz roast. Roast je ono što mi zovemo pečeno, ono za pile ili prase. Evo tako nešto, znači zove se ovdje roast i uglavnom se servira uz prasiće meso. I nije salata, već je kao prilog, već je kao svako drugo povrće. Znači mora ova jedna manja glavica kupusa da se nasecka, ne merim je i ja tu sve bukvalno prilike, mada ima razliku u malim receptima. Uglavnom je tradicionalno se pravi sa jabukama za kuvanje ili sa suvim grožđem. Ja ne volim s jabukama, ja pravim sa ovim. Suvim grožđem, a neko doda recimo luk ili beli ili crni, ako ne, cimet, može, vidjet ću da li ću da dodam. Dodaje se uglavnom sirće dve kašike na ovakvu jednu manju glavicu, malo soli, otprilike dve kašike brown šećera i suvo grožđe i malo ulja, bukvalno to je to. Znači nasecka se i to se sve tako, da kažem, posloži, mada nema svrhe, to možeš da mešaš, tako da ovaj ne mora da bude neki red. Tako da ovaj, znači ja ću sada naseckam sve ovo i da stavim, neću da zaređam kako ne kažem, to naravno da može i ono. Znači, bukvalno rekla sam vam šta ja stavljam. Savjetuju da se stavi jedna kao malo kašika butera. Vidjet ću da li ću ostaviti. Možda neću za sebe, ali vi možete. Tako da, evo, ću to ostaviti da se kuva, to je cijela mudrost. A da, kuva se negdje oko 2 sata na laganoj vatri. Ulje koje stavljam je neko ulje koje je samo za kuvanje. Zdravo ulje, može bilo koje zdravo ulje, ja tako to radim. Ovo sirće je opet nešto posebno, zato što je organsko i nemam pojma, ali to se kažem zadesilo, ne pazim ja baš toliko što jedem. Tako, znači, može ove dve kašike ulja, dve kašike sirćeta, suvo grožđe koliko volite i dve kašike šećera, malo soli. Stavit ću možda i cimet ako nađem, neko stavi lorber, neko stavi cimet kao što rekoh, neko beli luk. Eto, ja meni nekako uz ovaj kupus ide više ovo što sam ja. Pa se vidimo za minut kada budem to sve složila. E, znači, evo, kupus je naseckan, onako ne mora ništa posebno, ništa, da kažem, malo ili veliko, nekih 2 sata, ako se bude kuvalo, to će biti to. Na ovo, znači, stavljam 2 kašike brown šećera. Znači, brown šećer, 2 kašike. Opa. Sirće, 2 kašike. Znači, sipala sam 2 kašike sirćeta i ulja će biti 2 kašike. Znači ulja 2 kašike i evo stavit ću suvo grožđe, obožavam. Stavit ću, pa ne znam puno, suvo grožđe. I malo soli. Soja je stavljena, znači ovo se samo malo promeša, ali meni sad nije jasno, morat ću da pogledam, mora da ovdje ide malo vode, ne može ovako da se kuva, moram da proverim, kažem, davno sam kuvala, ne kuvam često ovo, jer bi samo ja jela, znači ovo moja porodica ne jede, samo ja, znači ja bi to kao više salatu. Samo momene da vidim kako i da li tu ide neka voda. Pokrupljeno, čak sam uspjela da nađem štapiće od cimeta, cimet štapiće, vidite ruke kakve su mi,
Znači, sada ima sve, čak sam dodala malo vina, čisto onako malo, i sada će to da se kuva negde oko sat i po, ja bar mislim. Minimum sat i po, baš da ne ukuvam sve vitamine. I pokazat ću vam danas, kažem, kuvam za nas samo malo prasetine, samo Elizabet i ja jedemo, pa znači vidjet ćete baš bukvalno kako to izgleda kada je bude gotovo. I na kraju se doda, ko što sam rekla, loptica mala ili onako možda kašičica malo butera. Ja neću da dodajem, ali eto, može da se doda. Vidimo se i čujemo kada bude bilo gotovo. Evo, ja sam znači za sebe skuvala, otprilike sat vremena je bilo meni potrebno, a kažem, lepše bi bilo, čini mi se, još duže da bude. Falila mi je, evo, dodala sam, servirala sam sebi. Mislim da nije dovoljno, mora bar sat i po, da bi skroz omekšalo. I ja sam dodavala sebi so, stavila sam limun, dodala sam još malo sirćeta, čak sam i mešala dve, tri vrste sirćeta. I postoji jedno sirće ovdje, ja ne znam kod nas kako se zove, sad ću da vam pokažem. Evo ovo sirće, balsamik, ne znam kod nas zaista. Sa njim kuva, na primjer, ovaj čuveni kuvar Jamie Oliver. Pa onako izgleda, i on kaže da je onako lepljivo, lepo kad se skuva. Pa ne znam, možete i sa njim da probate. Kažem, dodajte šta vam se, ako vam se čini da vam soli malo, dodajte so, ako vam se čini da nije masno, dodajte taj buter, ako vam se čini da nije kiselo, dodajte neko sirće, limun, viniga, ko što rekao, sirće, eto, to je to. Evo, meni je servirano i ja sam spremna da ručam. Nadam se da vam se svidio ovaj recept, pa se čujemo i vidimo u sljedećem videu. Ćao!